da budem sasvim jasan, dakle, pošto ja ne mogu da, kada sam polagao zakletvu kao premijer svojevremeno, rekao sam koja je politika Srbije. To je prijateljstva, poštovanja i svega drugog sa Rusijom. Nećemo uvoditi sankcije Rusiji bez obzira na teške pritiske kojima smo izloženi. Ali Srbija se nalazi na evropskom putu i to je, i to nije ali, i Srbija se nalazi na evropskom putu i to je politika Srbije. I zamolio bih sve članove vlade Srbije, jer kada sam postao predsednik, rekao sam šta je politika Srbije. Politika Srbije je njen evropski put i očuvanje, održavanje i unapređenje prijateljstva sa našim tradicionalnim prijateljima i saveznicima kakvi su Rusija i Kina. Dakle, to je politika Srbije i ta politika se neće promeniti zbog jedne, dve ili pet izjava. Dakle, to je politika Srbije, tu politiku određuju institucije ove zemlje i neće se menjati željom bilo kojeg političara u Srbiji. Oni koji misle da je moguće da vodimo politiku van evropskog puta, morat će mnogo toga da mi objasne kako misle i na koji način misle da sledeće godine imamo 3,5 ili 4 milijarde stranih direktnih investicija, moraju da mi objasne i mnoge druge stvari. Zato što na kraju krajeva sve što je narod zadovoljan ili nezadovoljan, s pravom ili bez prava, ovako ili onako uvek dođe na moju adresu.